Hoće, brale moje, vest. Recite hello za kameru, ugladio sam novu kameru. Hoće, brale moje, i stavio sam memorijsku. Išao sam do uba, stavio sam memorijsku. Evo, to je memorijska. Samo da vam zombiram to. Jackie, to je memorijska. Evo vidite, tu sam stavio memorijsku 16 giga 1000 džunti. Išao do prodavnice, do grada, do uba i tako. I sad pijem tu ultra i kafu. Išao sam do uba i vratio se motorom. Snimio sam vožnju sa GoPro. Kupio sam dve memorijske. Jedno sam memorijsku kupio za GoPro, kamericu kineskinju i drugu vlog iz kuće, znači vlog iz kuće. I drugu memorijsku sam kupio za GoPro, ali kompjuter neće da mi prepozna GoPro. Evo, kad uključimo ovako, a i treba i da je formatira. Evo, šta piše. Mass storage. I sad će da izbaci error. Jedino na prvom da restartujemo ovo pičku materinu. Sada je 3. jul, petak. Neće, jok. Neće da prepoznam memorijsku. Šta znam? Aha, Windows ne prepoznaje. Ajde, molim te. Neće. Kurac, izbaci error. Jebemo Churchilla u pičku, te mu jebem. Izbaci error. Neće da ne prepoznaje kameru. A snimio sam vožnju. Snimao sam vožnju kako vozi motor. Pičku materinu. Hej, mostovi na Morači, vi spajate rastavljene. Recite mi da će sudba sastaviti nju i mene. Hej, mostovi na... Pa kaže.
Da isključim punjač. Kupio sam novu tastaturu i novu kameru. Maroko Sound. Gle riba šta je. Gle šta je riba. To je to, ljudi. Odjava.